I tako ti ja zapriča. Konduktorka? Ama sad ću dođem, čekaj malo. Ma neće ti oni dadu popust. Ali ja sam student, imam povlasticu. Ma zajebi ti povlasticu, bravo, Niš Ekspres, Luxus, pogledaj, televizor imaju autobus, mangupiraj se. Majke. Alo, gospođo. More marš, majke ti ga, strpi se malo. Aj, karta na pregled. Evo, mogu da kupim kartu, može pa sniziti trebu, a? Jel te radi neko Niš Ekspres, bre? A, pa ne radi niko. E pa onda ne može. O, majke vam ga pokvarene, jo. More, sad ću da oknem kontrolora Ramadana pa da vidimo kako će A praviš. nemoj samo Ramadana, on lud, majke. Ramadane, odi vam. A bre, ja sam Ramadan. Ma, boli me ne kurac ko si ti, nego... A pogledaj, imam i značku bre, ukrao sam gi. Ma jebala te značka, čoveče, dajte mi popust lepo Ma pa da... nema popust. Ama kako nema na Banovinu mi rekoše tamo Ma da... ko je to Banovina? Pa to ti tamo gde dele povlastice, čoveče. O, prvi put čujem. Nije čuo za Banovinu. Prvi put čuje za Banovinu. Daj lepo se dogovorimo ljudi pa da se razilazimo. Ama ako ne dadeš paru za kartu, čutu apsi, majke ti ga nabijem, sve ću tu ubijem bre. Ama ljudi, šta mi je, kako to je? Ama daj paru za kartu, inače ću da ti strmam sa struju, majke ti ga nabijem. Ama nemam! Cigo, majke ti ga!